gore na aerodrom. To je nikad. Tu ću ti hvatiti. Ne bim ti, lebe. Oko, napravi 250. Jel' šta je rekao? Vozi pravo, ja ovdje putujem. Ljudi, birajte, ovo vam je sada šansa. Ja se dugo neću zadržavati. Ja vam kažem. Za jeftine novce ne možeš otići tu. Ne može aerodrom otići tu. Kapsi ovo. Ima ja vidio meni pomoć tako ima da se drži. Ja ništa ne bavim. Tako da, šta god ti bilo trebalo. Yeah.